Pa za razliku od drugih ustanova, mi smo radili, mogu slobodno da kažem, najviše. Ako pogledate samo poslednja 24 časa, vidite da smo radi nam, evo sada ovde smo imali havariju, skijalište nam radi, sve utakme su održavaju, svi treninzi, svi klubovi imaju treninge. Juče je zatvoreni bazen postao mesto gde se skoro 1000 ljudi dnevno vakciniše. Ako vam kažem da su, pored svih medicinskih sestara, volontera, doktora, uključeni svi naši radnici od stolica, od svega onog servisa što radite, vrlo je teško. Za vikend smo vozili ove sušače koje su zadesile poplave. Znači, radnici sport centra bukvalno 7 dana rade u nedelji. Mi smo prekidali rad, bazen nam radi onako kako treba, uz poštovanje svih mera. Dolaze nam posetioci po određenim, znači, po satnicama. Teretane su nam takođe da rade, što je po meni možda i mi smo se dugo razmišljali da li da rade teretane, da li ne, ali evo i teretane rade, po 7-8 su vežbača u terminu i svi naši objekti, sve naše hale rade punim kapacitetom.